Ljudi, Čičo imao od dva sina. Imao je Predraga. Nenada prvog, imao je drugog ovoga. Nenada. Ne, to Nenad nije, nego Predraga. Predraga imao. Sad ja ne znam je li ovaj od Ja ga nisam pitao. Čiću starog sam znao, mi smo i neki dalji rod. Jeste. Ali kako je Zdravka otišla u Čiće, ona je odvela njih u bojicu i oni ovdje nisu više bili. A je li to ta Zdravka što se poslije udala za... Ostu. Ne, Uroša Stevićinog. Ja sam nešto čula, ja ne znam sad je li to ta Zdravka, ili nije ta Zdravka, je li to taj Uroš ili nije taj Uroš? Ma nije, baba, pa ti sluda, čekaj, stan, baba, ti si tu nešto pobrkala. Nije, ti misliš na ovu Ostu. Ma ne. Koju? Ta Zdravka se nije uopšte udavala. Nije, brate, Zdravka preklapača. Čekaj, stan. Ti misliš sigurno ovu Zdravku... Ostinu. Zdravka Simatovićka. Simatovićka. A vidiš, ona se udala kad je pobjegla od ovog... Od Oste. Nije. Nego od vlade ovog... Ostinog. I ona se udala ne za Mihajla, nego za Uroša. Ali oni su toboje toliko puno mlađi i od Čiće i od Čiće. To si, Milka, nešto pobrkala. A ja pobrkala. A ja znam tu lozu tog momka. Baba, jedina loza za koju ti znaš je loza. Ti nemaš pojma kakva ti loza, čuti, šta ti znaš. Znam! Pa ti misliš da sam ja izlapila? Pa znam ja bolje šta je bilo nego šta je sad. Ti ne znaš gdje si šuplja i šta ćeš ti ovdje. Ko je tebe zvao na ovaj sastanak? E pa ovaj mladić, ovaj... Koji? Ovaj... Dalibor! Malibor, on tebe zvao. Jeste, što te zvao? Jeste, rekao je, svi koji su radno sposobni ima da dođu i ja došla. Ti radno sposobna. Yes. Gospode, Bože ima. Pa šta hoćeš, Čedomire, šta hoćeš? Može i mama malo pripomoći i zaraditi koji evro. Hvala, možemo mi svi ovdje fino, lijepo zaraditi. Samo da ne bude kaka muljaža. Joj, price, jeste i neka sumnjičičkala. Ja. Pa samo ti sujmaš, stalno sujmaš. Pa je svidla kakav je mladić, visok, plečat, pametan, tačno mu pamet izvire iz glave. Pa je se vidla kakav je pažljiv, a ona sumnjičičkava. Stalno nešto sujmaš. Pa je svidla kakve je poklone mojoj Violeci donio, ha? Sve lijepo upakovano i sve original. Moja prija, pa taki su ti najgori. Najgori. Ti se ulizuju, sve te ovako glade, mazete, pa te onda da prostiš začeraju. Pa ženo, znaš ti kako to ide i sama znaš. Prvo se pazi, pa se gladi, pa se mazi, pa se onda začera. Nedeljko, sram te bilo, leš ovdje pred djecom. Ti si prva počela. Ja prva počela, ja sam prva počela, ali ja nisam na to mislila na tu budaleštinu. Molim vas narode, evo našeg menadžera. Izvolite. Zdravo. Grazie. Pa. Jesi li obišao djedovinu? Da. A jes. Daj da vidim. Sve oronulo. Joj, grehote. Nikako. Sjed. Sve je to zub vremena izjeo. Gadan je zub. I promjena vremena. Nego da vas ne zadržavam mnogo, da mi pređemo na konkretan razgovor. Znači, sve ono što smo se dogovorili preključe, to sve ostaje. Oprostite, imam poziv. Ne, samo ti dečkići, ajde, na nas ne obraćaj pažnje, izvoli. Pronto? Oh, buongiorno capo. Devo parlare italiano perché attualmente sto incontrando in contadini. Kaže, sve će biti u redu. Čujena, zna se. Ne znam ljudi, ja sam bio u vojsci na granici sa Albanijom, nisam s Italijom, ne znam. Dobro, stari, samo da ti javim da sam stigao. Gabrielica i ja odsješćemo tu u nekom od hotela. Una donna nova. O da, našao sam ženu svog života.
Obožava me, samo da je vidiš, ludi za mnom. Nego jesi ti završio sve sa tim seljacima? Tutto, secundo i piani. Ma nismo pjani. Si. Dobro, stari, ništa, onda se vidimo sutra. Arrivedela, buongiorno, arrivedela. Oprostite. Ništa. Evo mrve. Mrva! Bravo, mrva! Bravo! Si stigao u zdravlju, sjedaj. Dobar dan, zvoli. Bujrum. Kao što rekoh, zvao me šef i pita i jesmo se sad dogovorili. Pa dakle, znači, dnevnice su po 100 eura. Radi se 10 dana, Da, 3 obroka dnevno da. i kad se završi sav posao, isplata na ruke i već sutra možete početi da radite. Lavore domani. Ček. 10 dana, 100 evra, 10.000 evra. Neđo, pa. Ček, gdje ćemo mi spavat, a? Jarku, ti bi odmah spavao. Pa spavat ćete, mislim, u hotelu, nego da se mi prvo dogovorimo koje su čije obaveze. Tako je, da se mi prvo dogovorimo, a ne da kasnije bude povuci, potegni, gospodin je Bravi. menadžer. A mi smo se već dogovorili. Kao što smo rekli, znači, u pitanju je kopanje, kome se dići... Kukuruzo, popcorno. Kopanje kuruza, pošto neka... Si, kopanje kukuruzi i pošto je to terenski rad, nama je potrebno neko tamo da vodi računa o radu na terenu. Da. Ja sam vas sve promatrao, neke više, neke manje, i odlučio sam da je najbolje da bude gospodin Čeda. Čedo. Mislim, on radi sve isto koji vi. Samo što ima još dodatnu obavezu da vodi računa o svemu i da bude tu prisutan, jeste, i zato će da bude nagrađen. Da. Da li se vi slažete da to bude gospodin Čeda? Slažu se svi. Ja sam bio u vojsci desetar i ja sam 3 puta bio nagrađen. Joj, Čedo, i tebe više i te tvoje vojske. Daj čuti da gospodin menadžer nešto pametno kaže. Izvolite. Hvala, gospođo. Znači, gospođa Branka će da bude šef cateringa. Čega? Mislim da ona to može da iznese svojim... Stavom. Tako. Čekaj, stande, sinko, šta ti je taj keter? Pa to vam je, gospođo, mislim, ona će da kuva i sprema hranu i donosi vama na parcelu. Pa znači ona će da kuva, pa što ne kažeš tako, brate, po naški, pa dobro, ima nas ovdje još koji znamo kuvati, tako Jelka? Pa vidi se na nama. Mi znamo kuvati, ali ne znamo se nakinđurit ko ona, to ti je važno za kuvaricu. To jest, to ti je od apsolutne važnosti u kuhinji. Price, jeste to nešto rekla? Mladiću, a šta će ja raditi? Pa i vi biste bako da radi. Pusti je, šefe, ljubim te, ona voli popiti. Pa će u redak i šta ćemo sa njom? Ne, u redu. Evo, vi ćete bako da donosite vodu kopačima. Eto posla. Ona da donosi vodu. Pa ima svi da uvenemo ko upšant cijet. Pa ja govorim tu voda. Evo jesi meni, mladiću? Sad će mrva nešto pametno. Pa što to ta tvoja firma ne poprska? Što mi moramo kopati ručno, jel? Da vam objasnim. Znači, to je organiko... Prirodno. Kukuruzo! Organski kukuruz, jeste. I tu da. ne smije da bude ni mrva hemikalije. Ja ne smijem biti. Ma nije ti, smiješ, hemikalija ne smije. Tu znači ne može da bude ništa, čak ne može ni vještačko đubrivo. Da. Jer brašno koje nastaje od tog kukuruza je vrlo traženo u Italiji i dobro se plaća. Pa što neka ima toga kod nas hoće. Zato su i vaše dnevnice tako dobre. Soldi. Da, a reci ti nama, šta ćemo mi ponijeti sutra? Pa ne treba puno šta, ponećete vaše motkice, donji veš, a sve ostalo otprilike tamo ima. Izvinjavam se, sad moram da krenem, imam drugog posla, a vi kao po dogovoru sutra vas ujutro autobus čeka na stanici.
Dogovoreno? Dogovoreno. Znači, u donjem vešu na stanici. Nije, nego u donjim Orlovcima na stanici, a vešu... Živio u donjem vešu. Vidosava! Aj vamo! Šta još da ti gledam u graf? Ma nije to! Dođi! Ali treba nešto raditi, neću, nemam vremena. Ma nije to, Volano, da ti kažem. Šta je? Slušaj, sutra Neđo, Mile i ja idemo raditi nešto ujutro rano. Idemo raditi na dnevnicu. Znam. Znaš, kad znaš? Pa jesi ja vidovita Vidosava, tebe. Ajde pričaj, ajde. Ma nije, nego znaš, brinem se, ostajem snajka sama s djetom. Pa sam mislila da je malo... Obiđem. Dobro, obiću sam, pazi, ne mogu ja stalno da je obilazi mala Vesna je kod mene, ne mogu dijete ostavljati kući samo. Pa čekaj, nisam mislila da je obiđeš, nego ne, mislim... Znam, hoću. Baš ti hvala, Vidosava, gdje čula i gdje ne čula, a ja ću se odužiti, znaš šta? A jesam ti skinula kamen sa srca, a? Moja Vidosava, koliko je kamenja na mom srcu. Pa, kod tebe srce kamenolom. Sva stražja. Ajde. Hvala ti puno. Hoš mi se odužiti? Hoću. Sutra počinjem. Aj, zdravo. Zdravo, Vidosava. Vidovita Vidosava. Čedomire! Šta je? Koliko tvojih gaća da stavim? Šta staviš sve? Po Bogu, što će ti sve gaće? Što će ti tolike gaće? Šta tolike? Ženo Božja, imam samo troje, od toga dvoje poderano. Nisam znala. Okrpit ću ih. Ne krpi ništa. Neka rupa, da imam malo promaju, da se ne zaujedem, bit će vrućo. Mama, Molim će. hoćete vi tamo 10 dana ostati? Ne znam sad ništa da ti kažem. Sklonite ovu rakiju, tvoja mater hipnotiše flašu, ko zmija žabu. Kad dobijete pare, kupćete meni novi telefon. Šta će ti novi telefon, dobar ti je i taj. Ovaj ne valja. Pa ne valjaš ni ti, pa te držim u kući. Čeri, gdje ti držiš moje gaće? Ja niđe ne mogu da je nađem. Pa tamo mama u ladici zajedno s Čedinim gaćama. Pa jesi li luda žena? Što držiš njene gaće zajedno sa mojima? Pa šta fali? Pa kako šta fali? Ženo Božja, vidiš da lapi ko otvorena kisela voda. Prošli put obukla moje gaće. Zete, šta to govoriš? Sram te bilo. Pa pred djecom tako lažeš o meni. Da lažem, vi ćemo koliko laže. Djeco, dok mi nismo kod kuće, pamet u glavu. Nikud ne mrdajte. Ranite prasad, ranite pilće i nemoj da čujem da je bilo kakve kucanje oko kuće i da pravite žurke i ostale budalaštine. Inače će kajš da radi. Imam da vas prebijem ko mačke. Je li jasno? Jasno. Pa šta ću, moram jest. Kad ćemo mi doći, ja crkvar glavlja. Baš te ne kopča, majke. Mama! Šta je, sine? Jesi ti ponijela meni šta za jest, ja sam malo izgladnio. Jesam, sam da nađem. Evo, sine, uzmi.
Mama, Šta je? stavljala malo luka. Vala i ti luk, nisam ponijela. Znaš da ti je muka od luka. Imam ja luka. Bez luka se ne može. Pa nećeš valjda i ti sad jesti luk. No šta je, prije? Neđeljko! Milka, Šta je? daj imen da jedem slušajući ove kako ovako mljackaju i ja sam ogladniji. Pa, ja sam ponijela da jedemo po jednom. Dalibor reče da tamo imamo sve, pa valjda će biti ručak. Pa naravno da će biti. Gde Prio dodajemo ovo? Evo ti prijatelju, izvoli. Neđo, A, baš ti luka? daj, slađe je sa lukom. Nema bez luka ništa. Kaže Milka, imat će mi tamo kad dođemo jest, ali... Pa nećete valjda. Pa šta je vama? Pa ja vas stvarno ne kopčam. Pa ugušit ću se, braćo. Sestrice, pa vi znate da sam ja po prirodi krhka. Ali vas ne kopčam. Komšija, šta ti je? Mogu kod tebe sjest? Joj, komšija, dragi, pa ovaj Luk i ja, pa mi naprosto ne idemo zajedno, a oni to baš ne kopčaju. Da nemaš kakve kolonske vode, o. Konjolsku vodu, o. Što nisi ponijela što ti treba za put? Nema. Ja sam ponijela i mi da jedemo, kad svi jedu, možemo i mi. Jel tako? Evo ovako, Čedo, evo tebi. Mogao bi malo. To komšince hoćeš ti? A neka, hvala komšija. Znaš, ja sam ti na dijeti. Ujutru samo jedan čaj i po jedna voćkica. Jedna banana, jedna kruška, jedna naranđa, jedna mandarina, jedan ananas i jedan celerov list. Znaš, to ti je dobro da se iz organizma iščiste toksini. A to si ti otravi. Ti piljarnicu pojede ujutru. Ti si živi otrov. Evo, ponijela sam i bijelog luka, očistila sam. Evo, uzmi, Čedomire. Bez luka ću! Pa što, jo, Mama, uzmi ti. joj, joj, Jelka, pa da ti to nećeš sad jest i bijeli luk. Hoćeš ti? Evo, moram. Visok mi je pritisak, razumeš? A on snižava ovaj bijeli luk. Jao, uništena sam krhka. Komšince, Jao, što me majka rodi ovako nježnu. da nisi za ne mogla? Nisam, samo sam nježna ko mimoza. Dečkić, mogu li kraj tebe sjest? Možeš. Allahu dragi, šta je ovo? Mile, vidi kolika je njivetina. Ajme, Jelka, vide ti koliko je ovije kuruza. Ima da popadamo na leđa dok ovo kopa. Oj, što lijepa parcelca, majke mi. Ma jel ona to nas zajebala se? Evo, parcela je tu. Zemljače, brate, pa vidiš ti kolkačko je to, ko omanja država. Ama iće to brzo, ništa ne brini. Vidiš da nema ni trave. A i vjerujem ja u vas i u vaše ove zemljoradničke sposobnosti. Mi dok ovo kopamo bit ćemo svi nesposobni. Momak, a okren ću ja vodu donositi. Mislim da tamo na kraju njive ima bunar ili česma, šta već. Na kraju njive sunce ti žar. Nema puno, baba, samo te 30 kilometara, ali ti je bar ravno. A taj hotel gdje ćemo spavati, gdje je on?
Pa ne mislite valjda odmah ići spavat? Pa ne mislim ja odmah spavat, nek pitam gdje je, koliko je zvjezdica. To ćemo posle, to je drugo. Daj prvo da se radi. Ajmo, motke u ruke. Gdje mi je gospođa Branka? Evo me. Vi možete poći sa mnom. Molim? Da, treba napraviti jedan ručak na brzinu. Ručkić? Pa Da. može. Mile, polako s motkom jebote, čača, pobi nas. Ljudi, u njivu, za mnom. Razumijem, šefe. Mrva, ne, seri, vataj se motike. Milka, Šta je, Neđeljko? gdje ponesu ovu moju motku teška? Ne, Neđeljko, nemoj da ti ja dolazim tamo. Jesi trepča. Imam prava guzu. A, ćemo se sad obući. Pa da. Ajde, kako kaže Leon? Mama. Mama. A? I ča. Pa da. Hoćemo prosuti vodu sada. Hoćemo. Ajde. Da mama prosuti vodu, ti legiš tu. Paži. Ajde. Opa! Eto ga! Smo prosuli. Dođi. Ba da. Hej. Šta je jelo? Jesi umorla? Ma ja ne znam da ćemo mi ovo moći završiti za 10 dana. Viš ti šta je to? Hvala, ima ga puno, ali slušaj, završili za 10, ja za 20 dana sam da oni nas isplate kako su obećali. Stvarno im trebaju pare. O, to jes. A štaš s parama, štaš kupovat? Joj, treba mi nova veš mašina. Kaže majstor ovoj staroj otišao onaj kugl ležaj, još nešto. Ruči kad radi, ne mereš pričat od nje. A treba mi Neđi nova motorka, stvarno mu treba. Fino. Šta ti s parama? Znaš šta moram? Moram nov šporet na drva. Onaj na drva, da. I moram sebi kupiti nešto garderobice. Nisam sebi kupila, ne pamtim otkada. Čedi moram uzeti nešto gaća. Skroz je ostao bez donjeg veša. I viš kad kažeš gaće. Mogla bi ja Neđi uzeti koje 2-3 stajaće gaće. Ima ovako, mogli biti zajedno. Kako ono tvoja prija kaže da idemo onaj... Idemo shopping. Jebem ti Milkin ležaj i moju motorku, da sam znao da će se voliko namušt, zato ne bi ni došao. Komšo, i meni samo da je zaraditi šta para. Onoj mojoj treba 100 kuhinskih elemenata, brate. Pa dobro je to sve, komšo, ali da ja tebi kažem nešto. Ja ne znam je li ovaj Italijan stvarno postoji ili se ovaj mali dobro zajebava s nama. Meni je to sve da prostiš nekako sumnjivo. Nema ti šta biti se sumnjivo, komšo. Ješ čuo, brate, kad s njim priča na telefonu talijanski. Pa čuo sam ja kako on priča i šta priča. Može nam mrtljat šta god doće na tom jeziku, ja i ti to ne znam. Komšo, ja sve držim pod kontrolom. Nema, ja njega čitam, otvori tu knjigu, ja imam taj instinkt. Razumiješ, ja sam u vojsci bio desetar i ja znam kad čovjek laže, mogu procijeniti. Komšo, ja sam živi poligraf. Ali nekad pravi majstor laži zna zajebat aparat. Zna aparat, al Čedu i jok. Jesi ti izgledniji? Joj, ja sam, brate, motiku bi sad pojao i banderu, eto. Pa kad nema one tvoje punce,
Gdje se je zabavilo više? Šta znam, valjda, neko meso sprema, neku piletinu, neku Karađorđevu volkatku. Joj, sad kad dođem u hotel, ošnem 2 pive, istuširam se i kad roknem u krevet, Imaš ti para za to pivo, a? Nemam, ali donio sam ja u onoj svoje torbe. Ma ima i za tebe. Hvala ti. A ne mi reći, ima li oni televizora po onim telma, u onim sobama? Sad svaki hotel ima po televizoru, svakoj sobi. Pa onda ima i oni bezobrazni kanala. Još samo da ne bude onaj bračni krevet. A ti mlad, nema žene. A ti ćeš bit moja riba od 120 kila. Da. Pa da. Ma nemam ja tih problema. Ma jok. Mile. Mile ti je otišao sa ovom svekrom i svekrvom u Posavinu nešto da radi. Podoroti to. I ona. I mama isto. Svi. Pa ja sama sad kod kuće, pazim na 2 kuće, možeš misliti. Ček. Aj, zovem te za minut. Mačka opet srušila saksiju. Mac. Ja sam. Ma nije ništa bilo, neka mačketina dosadna tamo kod šupe je bila pa sam je zaključala. Jeste. Lipa moja gospođa, pa ja umri ožeđ, a ti ideš ko puž. Pa ja sam žurila koliko ja mogu, ne mogu brže. Osti, sine mi. Hoću. Ajde. Ima sve ovo sada popijem. Pa nemoj, moram i drugima dati. Ajde, doneću ja opet, ajde. Ajde ti. Ajde ti. Ohohoho. Donesi malo i rakija. O nema ni za lijek. Ajde, baba, šta pričam? Evo ja žurim koliko ja mogu. Ti žuriš da smo se po smrt poslali, živjeli bi 300 godina. Pa šta ću? Donijela samo 2 litre, više bi upi donijela. Pa ja sam donijela koliko ja mogu. A bolje da češće donesem pa će biti friška. Tako je, baba Danice. Ovako bi se prije ugrijala. Vidim ja da ćemo mi ovdje biti ko Kamile u Sahari. Ostavite i nama malo. Evo, ima i za vas. Ajde, baba, odnesi im tamo. Kako Zdana? Oj, jesu morali? Joj, hvala, gdje čuvaj, gdje ne čuvaj, jesam moga. Bješ, baba, ako te mlatnim motikom misliš da sam namjerno.
Aj. Jebem ti. Ti jebem. Aj, ujebut. Hvala, mama. Joj, gospođo, da niste došli još za koji minut, ja bi maždrknuo od gladi. Došla bi ja i ranije, znaš, kasno sam dobila ove namirnice. A štaš mi lijepoga dati, Prio? Joj, izvini, prste ćeš polizat, vidiš šta je, ha? Pa čekaj, ženo Božja, prvi dan pa odmah riža. Pa šta bi ja, ljudi, pa oni šta to nesu, ja to napravim. A gdje je meso? Koje meso? Eto, to je meso. Meso riži, gdje? A to meso? Pa nema mesa. Čedo, samo rižoto, ali sa povrćem. Pa jes, možda si ti pojela nama meso, a donela samo rižu. Jes. Nisam ja pojela meso, nego to je meni ovaj Dalibor rekao, znaš, menadžer, znaš šta kaže, to je za vaše dobro. Pošto je sad vrućina, mora se past šta se jede, znaš, da laganija rana, da vam ne pritisak skočio. Znači zbog visokog pritiska. A što ti nisi tog menadžera pitala kako ćemo mi da kopamo cijeli dan na goloj riži? Kud ja onu svoju svu piletinu pojede? Pa nemojte vi mene ništa pitat, vi pitajte menadžera Dalibora kad dođe, sine. Slatka mamice, nemoj plakat. Evo, ja ću pojest sve što si napravila. S mesom ili bez mesa, meni svejedno, ja crku od gladi. Ma kome ti, mama, mamu ti tvoju jebem? I ja. A šta je za večeru, a? Za večeru? Pa ništa. Mama, kako ništa? Pa lijepo. Ješćete isto ovo zbog pritiska. Znači, i za večeru riža, ko Kinezi, a? Ma nemojte me nervirat, ma jeste me sad povrijedili, pa da se mene pita, ja vama ovdje gozbu napravila. Pa neću da se nerviram zbog vas, nego dže baba danca. Evo me! Jesu li poslali čašu rakije? A mila moja nisu. Poli babu u uvo, njoj samo da rakije, krk, pa šta je? Ispit čutura. Tetka, šta radiš tu? Šuti, šta se dereš? Šta radiš ti? Tetkić, jel ti to opet nešto špioniraš? Šuti, jesam ti lijepo rekla da čuvaš kuću?
Pa čuvala sam, ali mi je dosadlo biti sama. Ajde, idi čuvaj kuću, dok ja ne dođem. Šta je? Ili ćeš otići da čuvaš kuću ili te vodim mami? A dobro, šta se dereš, ide. Ma Bog te. Aj, ti kuruze. Ti moj pa džeta, pa baba. Fuci je izjeli da Bog da. Pa gdje otišla po vodu ko na Drinu da je... Znaš šta je komšo? Treba, brate, ko u vojsci. Svakda ima opasač i tu ima onu tuturicu, brate, sve s vodom i kad i žedniš piješ kad hoćeš i gotovo. Daj, samo nam još fali da i to teglimo. Če si, baba, gron te ubio. Eno ide. Gdje? Hajde, baba, šta nabadaš ko da odaš po jajima od crnca? Hajde, brate, pocrkaš mu. Ajde, mama, crkoš možeđi. A evo me, ne mogu brže. Čekaj. Pa lijepa, gospođo, pa šta bi mi bez vas? Neka nama naše babe, kokice nam iz guzica vrcaju. Evo vidi, donijela samo po flaše vode. Pa izlapilo usput, šta ti je? Izlapio je tebi mozak, ženo Božja, kako što nije samo po flaše? Čedo, ne galami na mamu, šta ti je? Ne galami na mamu, na volku vrućinu donijela Vilžan vode, ne galami na mamu. Ne bolan, pusti stariju ženu, otiće ponovo po vodu. Šta ti je? Polako ti dano. Ajde. Kosovka baba. Mama draga, šta je to, vide? Sva si mokra, sva ti haljina mokra ozada, šta je to? Ajde, pušt to sad, pušt kraju. Ma šta pusti kraju, hoš da se preladiš po ovoj vrućini? Mi crkava možeć, ona ladi gojicu vodom. Ama, djeco, pala sam, pa se voda prolila po meni. Eto vidiš, pusti ženu, Čedo, pusti kraju. A kako se nije prosula ta rakija? Koja rakija? Ta u toj flašci u džepu. Mama, jel ti piješ po ovoj vrućinčini? Možda te udari moždani na sred ove njive i šta ćemo s tobom? Udario bi u prazno. Ne bojte se, djeco, pa imam ja suncobran. Ne boj se, Jelka, tvoja mama pije u svim meteo uslovima. Jes, zete. Šta očekaš? Joj. Hajde priđi meni, korak možda dva, nek počinja crveni od tvojih usana. Nemirno je more i pusta obala, da li bi ovaj put sa mnom... Šta radiš ti? Pa ništa, samo gledam. Ajde, upadaj.
Alo, šefe. Reci, Dalibore. Pa, kako ćemo da riješimo smještaj za ove naše kopače? Ne znam, Dalibore. Snađi se. Ja para za smještaj nemam. Čekam da mi legnu neke pare. Kad to bude, bit će i smještaj. Pa šta da im kažem? Mislim, noć pada brzo. Snađi se, čoveče. Evo, plati ti za njih ako imaš love. Pa čekaj, pa jedva imam za svoj smještaj neku crkavicu. Pa znaš, čoveče, da sam šmorc. Ej, nek prespavaju na njivi 2-3 noći. To njima ništa nije, šta? Da spavaju na njivi? Pod vedrim nebom? Dalibore, smisli nešto, čovječe. Kupi šatora 2-3, mala. To nije skupo. Eto. I poslije ćemo riješiti. A u hotelu ja ti mogu dati onaj dug od ranije i eto ti sa tim parama riješi problem. Sa svojom dnevnicom da plaćam smještaj radnicima, jel? Jesi, Dalibore, alav na pare, brate slatki. Pa bit će para koliko hoćeš, ej. Na jesen, ako uspije ovaj posao što smo započeli, ima da plivamo u lovi, Dalibore. Ej, ajde, nemoj me zajebavati, ajde. Ajde, riješi to pa se vidimo u hotelu, ajde, čao. Ma kako to? Alo? Alo? Čedo! Čedo! A? Dođi vam nešto nakratko. Šta hoćeš koji kuruze kopavam? Dođi vam nešto da ti kažem kratko. Slušaj, imamo problemčić. Ako je mali, rješavam odmah, govori. Slušaj, rješavam, moramo ga rješavati da je mali i da je velik. Slušaj ovako, znači, imamo problem sa smještajem, malo znaš. Svi hoteli koji su tu u okolini su prebukirani, totalmente. Razumiješ, nema mjesta. Pa dobro, ima neki privatan smještaj, brate. Ima i privatni smještaj, međutim, znam ja da vama nije problem da budete i u privatnom smještaju, jest, ali, kako da ti kažem, nema ni privatni smještaj, sve je nešto krcato. Kako krcato? Slušaj ovako, znači, ja sam tu da rješavam probleme. Znači, ima da bude nov problem. Rješavaj problem. Evo ovako ćemo, slušaj. Noć 2, dok ja ne nađem novi smještaj, vi ćete da prespavate u šatorima. Znači, ja sve obezbeđujem. Šator, sto, stolice, znači sve ko na kampovanju. Čak imate jedan mali televizor na baterije. Biće vam super. Dalibore, nemoj me pa nismo se tako dogovorili, kakav Pa čekaj, polako, smiri se, nemoj da se na kraj srca volan. Ti samo treba da onima svojima kažeš da ne dižu nikakvu buku, samo da dva, rješavamo mi to. Ma ko će to sve rogato ludo, ko će objasniti? Polako, čekaj. Znači, ti kao poslovođa dobijaš 100 eura stimulacije. Jel može, a? Pa 100, dobro, a gdje su šatori? Šatori, tu su u šumici, na ivici. Šumici? Ja, što? A što šuma, brate? Pa šta fali? Pa fali, brate, ja se od rata još zazirem od šume. U ratu na drljo u šumi. U šumi me uvatila gvožđa za međeda. Udarilo me do drvo u šumi. Ujeo me čučuko. Evo, 200 eura. Može. Jel dogovoreno? Dogovoreno. Znači, ti te svoje sredi. Ja do sad ko šefa. Ajde, uzdravlje. Arrivederci. Aj, loptić. Jesi neki džentlmen, evo si. Tetka! Šta je? Šta si ti ovdje? Pa šta ću ovdje bukti, pa igram se. Pa igram se. Jesam ti lijepo rekla da se vučeš kući? Pa dosadno mi je kući. Šta dosadno? Ako kažem kući, onda kuća, ajde polazi. A tetka, molim te, tetkić, samo da im dam lopticu. Ubem i tebe i lopticu. Ajde, polazi. Oj. Koliko ima sati, šta misliš? Pa ima 5 minuta do 7:15. Šta? Ima 7:10.
Ljudi, ja mislim da je za danas dosta. Šta velite? Sad valja otići onaj hotel, istuširat se, leći i odmoriti. Ja sam crko, brate. Valja ujutru poraniti, pa za ladovine što više okopati. Meni baš nešto ora kopati. Ja bi mogao cijelu noć raditi, da ne idem uopšte spavati. Čika Čedo, aj ti nas odvedu u taj hotel, a ti kopaj koliko gođoj. Ja bi se baš išao istuširati i lijeđe me boli. A taj hotel, je li to u gradu ili je ovdje neđe? A jebo vas, hotel, šta ste zapeli, hotel, pa hotel. Tu je, brate, blizu. Ma gdje blizu? Ja niđe u ovoj ravnici ne vidim hotel. Kako blizu, a niđe se ne vidi. Vidite li tamo onu Šumaru. Koju šumaru konju? Šumadija. Ama gdje je šumadija? Onu šušumicu. Vidite šušumicu. To je hotel. Ček, Čika Čedo. Hotel u šumi. Ma kako u šumici kad se ne vidi hotel? Jebem te glupu. Nije hotel u šumici, nego je šumica hotel. Tek sad ništa ne razumijem. Hotel se zove Šuma. Komšo, sad možeš siguran biti da je tvoj. Glup je koji ti. Ljudi, hotel je šuma, spavamo u šumi. Stan, Čedo, jel to znači da mi spavamo u šumi? Čedomire, jes ti načisto pobenavio? Nisam pobenavio, nego Dalibor mi čovjek rekao, svi hoteli pretrpani, nema mjesta i spavat ćemo u šumi. Dobit ćemo šatore, dobit ćemo 100 stolice, dobit ćemo mali televizor, baterije i tu prespavamo noć jednu, a sutra ćemo vidjeti šta ćemo, brate. Nama sam ja znala da neće biti nešto kak treba. Ma, onaj mali je 100% prevaran. Ma 100%. Kakav smo narod, neko nas zajebe 5-6 puta i mi nama da je čovjek lopov. Pa ljudi, strpimo se noć, dvije, pa ćemo poslije ići u hotel, brate. Jebo me sva kako smo mi svi normalni. Ženo, čuti, inače će te desiti to što si rekla, ima da te naguzimo u redak. Aj vidi, gdje ti je mater, sigurno neće brsti kurze. Mama! Aj požuri! Za mnom! Da, daljinski! Viki, Leone. Pojačaj. Tako. Mene samo zanima gdje će ona gospođa spavati. Koja gospođa? Koja? Pa tvoja komšinica Branka. Moja prija. Da. Ona će spavati u onome karte turkeringu, Čut, šta me briga, nek spava gdje hoće. Ajde se mi rasporedimo po šatorima. Jeste li svi tu na parove razbroj? Koliko fali? Nije mrva tu. Gdje je mrva? Gdje je mrva? Evo me. Jesi poludio? Šta ti, izigravaš dvorsku budalu? Što? Pa šta će ta pidžama u ovoj šumetni?
A mene je mama naučila da nosim pidžamu, jer kad sam bio mali, ja sam piškio u krevet, znaš. I onda obuče mi pidžamu da ne pokvasio krevet. Bože, da ne pokvasi krevet. Ovako, Mile i Mrva u onaj tamo šator. Ček, Čedom. Mrva, piškiš ti još u šator, u krevet. To kad sam ja bio mali. Sad ne. Ovo ja nosim iz navike, razumiješ? Navike. Dalje, Milka i Neđo u ovaj srednji šator. Komšo, možemo mi dobiti ovaj veći šator, oboje smo pokrupni. Veliki samo ide za poslovođu. Mrva, nemoj me i ti trpati, ljubim te. Da vama treba cirkuski šator, koliko dobro, može, ajde. Čekaj, nama treba veći šator. Nas ima 3. Ma ko je 3? Ko je 3? Pa i mama Neđe mora leći, neće da dreždi celu noć. Nek uzme, brate, metlu, nek obleti 3-4 kruga oko košme, utopće i svanti. Pa ti si budala. Dobro, komšo, more, uzmite veći šator, ali negdje i baba da danca s vama. Neka, komšija, hvala ti, danca je tvoja tašta. Vi ste rodbina i ne trebate se razdvajati. Milka, odi u šator dok volim. Ajme, meni šta sam doživjela. Ajde, ubije u šatore. Ajoj. Ajmo, Mile. Mama. Ma baba! Je svanulo. Ma nije mama svanulo, nego ajde da pređemo u šator da spavamo. Ajde pa. Gdje se baba? Gdje se svanulo? Mutni bilo. Ajde, ušao mu tamo, ajte nađu za 20 dana. Laku noć, tata. Hajde, tamo. Čekaj da sazujem opanke. I tvoj opanak. Hajde. Jelka! Aj ti, lezi do babe. Ne mogu ja do nje, ona ladna ko pingvin. Priđi, babi. Samo spavaj. Priđi, babi. Spavaj već jednom, ajde. Ljepote tu. Ojte, ulaz. Čekaj. Mrva, šta ti je? Šta se vrtiš? Joj, ko da mi nešto krenu u guzicu, ko da je krpelj neki. Kaki krpelj? Le, spavaj tu. Mrva, Mrvice. Šta je? Morala se tebi vratiti to, znaš, ono, pišanje u krevet. Šta, brate? Pišanje u krevet, brate. A ne mene, to kad sam ja bio manji, ja sad veliko ti sad, to ne može više. Doručak! Doručak! Hajde, mili moji, hajde. Hajde, dečki, čuške. Tako. Šta je ovo? Doručak, Srećo. Kakav će ovo doručak? Zobene pahuljce sa mlijekom minimalno masnoće. Jeste li vi normalni ste pobenavili? Kakve zobene pahuljce? Pa ligte zobene. Aj, Srećo, prođi. Ojoj, Prio, jel ti to mi sad dođemo ko konj? Jer koliko se ja razumijem u ranu, zob je za konje rana. A jes. Sad ćemo još početi svi hrzat ovdje. Ovako. Dođi, prijatelju, izvoli. Boga, nećemo mi dugo na njih moći izdržati sa ovim pohuljcama i s onom rižom. Aj, Tajo, aj. Pa dobro, jesi li imala šta drugo za pripremiti? Tebi ovo izgleda bilo najlakše, ko veliš ovi mogu sve jesti. Nemoj ti men prigovarat. To ti reci menadžeru Daliboru. Šta on donese, ja to i pravim. Prođi. Evo.
Evo, sine, tebi još malo. Hvala, slatka mamice. Nemoj meni sipat mlijeko, ja ću to ovako rskati. Pa sreća moja, kako sama to rskat? lijepo. Pa nisi konjo. Aj, prođi. Šta? Komšo! Slušaj, idi sad kod onog Dalibora i reci mu da mi s ovo kinesko-konjskom kombinacijom nećemo više raditi na njivi. Ili nek nam donese pravu ranu, ili mi idemo kući. Pravu si, komšo, tvrdo ko sitan šoder. Idem odmah da ga zovem. Ja. Buongiorno, šefe. Ćao, Dalibore. Moram nešto da vas pitam. Skoza, Gabriela. Skoza. Izvoli, pitaj. Mislim, uradili smo dosta toga zajedno i obrnuli smo svašta. Nekako mi nije jasan ovaj kukuruz. Mislim, šta će nam onolika njiva kukuruza? Jesmo mi dileri ili poljoprivrednici? Vidiš, Dalibore, mi smo registrovali poljoprivredno preduzeće koje se bavi proizvodnjom organskog kukuruza. To u Italiji vole. Mi ćemo taj kukuruz samljeti i pakovati u ambalažu od po kilogram 2. Onda u ta pakovanja ubacujemo male kesice od po 10 grama bijelog praka ili kokaina. Bravo, Dalibor. Koji preko ljeta treba da stigne iz Albanije, preko Kosova i Crne Gore na ovo područje. Na nama je da to prebacimo u Italiju i da zaradimo ogroman novac, Dalibor. Kukuruzno brašno nije sumnjivo na granici, jel sad kapiraš? Pa kapiram, razumijem. Capito. Antonio Zucchero, un caffè. Mio caro lo farora. Oh, mio caro. Scusa, mio caro. Alo? Da? Reci, Čedomire. Dobro. A dobro, pojačat ćemo, šta sad? Odmah. Mislim, danas. Ajde, zdravo. Ko zove? Pa ovaj Čedomir što predvodi ove kopače, znaš. Znaš, kao žale se, slaba im je hrana i to, a ja sam mislio da pojačam hranu, ali od onog novca što mi nisi dao. Izvini, ja zaboravim. Evo, sutra ću donijeti. Sutra, evo, znaš, moja Gabriela je mnogo zahtjevna. Ona mi je ispraznila sve bankovne kartice, ali imam još jednu za koju ne znam, znaš. Sutra ću to podići pa ću ti donijeti. A usput ćemo otići da obiđemo i radnike, tek tako da me vide i da im obećam da će sve dogovoreno biti ispunjeno. Antonio, mi ami. O, vidi kako je razmažena, vidi je, ali siguran sam da me nikad ne bi prevarila niti otišla sa drugim. Amor, mia fortuna. Ma che amore. Oh, Narode! Ručak! Ajde. Izvoli. Šta je, jel opet riža? Nije riža, danas gra. Gra?
Kakav je ovo gra? Ma nemam pojma, oni kakav donesu, ja to strpam pretisnu, ona 107, 2, 3 sata krčka dok ja malo dremnem, znaš. Čoče, vid koliko je za zrno kometa kod te tejca. A i opet nema mesa. Pa nema mesa, nisu donijeli. Evo, opet zakidaju. O Bože dragi, vaki gra nikad nisam viđala. Vide Milka, vide. Pa vide ti koliko je ovo zrno, ja ovo nikad nisam ovako jela ovo kuvano kestenje. Neka njega bolje, onda da ne pahuljicaju, da ne riže. Naspiti me. Oču. Meni slatka, mamice, sipaj duplu porciju. Ma ja ću ga jest, makar samo na vodi bio posni. Izvoli. Pa vidi koliki je. Gabrielica ti amo. Buongiornata. Zdravo, Gabriella, la mia bellezza. Antonio, voglio andare in sauna. Aspetta un attimo, un momento, scusa. Dobro je što si došao. Kako ide posao? A nije loše. Sa hranom sam završio. Još ovaj smještaj da riješim sutra, prekosutra i bit će sve super. Eto. Nego, znaš šta, mogao bi ti da dođeš malo tamo, znaš, oni vole da vide šefa. To svakako, to još danas treba da uradim. A ja tebi da se odužim za onaj posao od ranije. Kovertica, parice, pa 2000 arke evrića, šta mislim, nemam više. Evo sačekaj, samo 2 dana, 3. Dobro. Leće mi nešto, evo ti ugovor za radnike. Šta će im ugovor? Pa njih ne zanimaju ugovor, njih zanimaju samo pare. Samo ti njih daj, oni su fiktivni svakako, samo da im mulijemo nadu da je sve pošteno. Dobro. Ništa, onda se vidimo poslije podne. Vidimo se. Pa idemo zajedno na parcelu. Važi stari, samo da ja ovu moju isaonišem malo. Ćao. Ovo je Neđo sigurno prno, jer on kad vas da ovako jako odala mi je, razumiješ? Moj Tajo kad dekne, to ječi. Udri Tajo! Evo ovo je sad sigurno tvoja mati. Ovako sitno. Gdje je mrva, kopaj! Ja imam toliko u sebi gasa, sad kad bi odjednom pustio, ja bi odletio na misec. Čuti mi misečar. Joj, jebo ga, da bi ga jebo puko. De vi manje pričajte i manje prdite, više kopajte. Gdje ćemo završiti? Jebiti kud ga volko pojede. Dečki, curice, stigo Italijan, donio ugovore. Hajte! Ma šta ova zjali otuda? Nemam pojma. Izgleda da nas zove. Ajmo tamo, možda imaš šta novo za reći. Ajde, povesti vas dvojica, vas dvije. Ajmo. Ajde, Jelka, brate. Benvenuti, capo. Come stai? Bene. Buongiorno, signorina. Gdje je Gabriele? Nema Gabriela, Isabella. Isabella, andiamo. Benvenuti. Lavoro, domani soldi. Contratti tutti. Ajo. Komšo, brate, al gruvaš zapali lišće ispod sebe. Evo Italijana. Buona giornata. Duš, komšo, na mene. Ma da smo nas dvije, tako ne bi nam ni prišli. Komšo, uspravi. Jel sve dobro? Si se.
Neđeljko! Čedomire! Izvinite. Pomagali smo ženi. Pomažemo. Sine Mile. Da? Oprez. Razumijem ti Čedo. To je naš gospodin šef Antonio. Bona giornata, bona giornata. Jeste, on je došao da vas vidi sve i da vas pozdravi. Eto, i vidio nas je i pozdravio nas je, a sad lijepo nek nam odgovori kad ćemo dobiti bolji smještaj i bolju raranu. Tako je. Pa zar već nije danas bila pojačana hrana? Ne da je bila jaka, nego je bila prejaka, će nađe onoliki gra. Evo nas naduvali smo se ko baloni. Ne donosi nam više onaj gra, a ako Boga znaš, popucat smo ko roljci. Prdimo ovdje, a popara smo se. Manđare. Evo šef kaže da će biti to sve riješeno, nema problema, sve će biti u redu, tako? Bene, tutto andre bene. Evo i šef je potvrdio, sve će biti u redu. Pošto dosad ništa ne ide kako smo se dogovorili, mi imamo realan strah da mi nećemo ni naše pare dobiti. Pa mi lijepo tražimo da vi nama svaki dan kad završimo po posao isplatite dnevnicu za taj dan. I onda nam neće smetati ni smještaj, ni vakarana. Tako je. Nema problema, to su sve problemčići koje možemo usput da riješimo. Vama je najvažnije da će isplata biti sigurna i obezbijeđena. Siguramente. Sigurni. Zato je naš šef spremio ugovore. Šefe, ugovori. Contratti. Dare loro contratti. Dare loro contratti. Uno momento. Contrattate. Evo, tu su ugovori. Samo vi potpišite i sve će biti u redu. Ma pusti ti te ugovore, papir trpi sve, ja ništa. Hoću pare na sunce. Tako je, pare. Take me! Bog te pomogu. Polako. Firma gospodina Antonija je jedna ugledna firma u Italiji. Razumijete? Oni ne rade sa kešom kao i naši ovdje što rade. To je Italija, Evropska unija. Europa. Potpišite ugovore, pa razmislite još jedno. U pravu je momak. Treba potpisati ugovore. Baba, ne trpaj se kad se ne razumiješ. Sine Mile, ako baba još jednu progovori, udri motikom u srečala. Razumijem čika Čedo. Malibore, taj ti ugovor možeš smotati i pir tu njega ko u to trobu. Mi hoćemo živu lovu, pare, tako? Pare! No, čekajte. Pa nema potrebe za takvim razgovorom. Čekajte, još malo smirite se, evo ugovori su tu, mi ćemo doći sutra, pa da ponovno nastavimo ovaj razgovor, nema potrebe ovako da pričam. Mi imamo sad posla, capo, labore, andiamo, Izabela, andiamo, idemo, pozdravljamo, pa sutra ćemo doći opet da nastavimo. Andiamo tu. Di portare. Šali vas ugovori njihovi i papiri. Ugovori, čuj. Vidio sam udaljena. Još si glavu izgubiti. Ko je? Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik BN televizije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova danas su po nalogu Interpolove poternice lišili slobode 2 italijanska državljanina poreklom sa naših prostora. Kako saznajemo, reč je o Tomislavu Ratkoviću, zvanom Antonio, i Daliboru Paspalju, optuženom za djelovanje narkoticima. Vide i slike im stavili ljudi. Čujte žene šta, kako ćete kokoši, da ne čujemo, pojačaj. Među kojima su trgovina belim robljem i narkoticima. Posljednjih nekoliko dana proveli su na našem području, gde su navodno otvorili fiktivno preduzeće. Ratković i... Evo šta bi, jeste vi vidjeli?
Jesmo. Ali ja sam znala da su oni neki muljatori. Vidjela sam ja prvoga dana da to nešto ne valja. Juhuj, pa kad ste znale, kad ste vi vidle, što nam to niste rekle? Kako nas ljudi pošteno zajebaše. Šta ćemo sad? Šta ćemo? Možemo samo sjediti i plakat. Ja sam rekla da treba da potpišemo ugovore. Joj, baba, čuti, ti tvoj ugovor ovdje mi se popela. Ljudi, ima oko kakvi para uzas? Otkud nam pare? Otkud pare? Jesu rekli da imamo sve bezbjeđeno i nismo ništa ni ponijeli. Pa Bože, pa kako ćemo kući? Pa lijepo, pješce, kako ćeš kući? Pješce? Ajoj, pa odavde ima 200 kilometara do kuće, lud. A da se mi javimo policiji. Jao, komšinice, i ti si jako bi bistra. Da prijavimo po policiji da smo radili za kriminalce. Znam. Ići ćemo stopom. Da se vozam ovdje sa topom, pa je stilu lud. Ma ne misli na to, nego autostopom. U blizini je magistralni put. To može. Lako ćemo, ljudi. Idemo sad svi za spavanje, a ujutru kad se probudimo, onda ćemo nešto smisliti. Hajmo. To je Prija, njen glas. Prijo! Gdje si Prijo? Prijatelju, jes to ti? Jesam Prijo, ajde! Budi glasniji, ne čujem! Ajde, čuješ moj glas! Ajde, Prijo! Jesi, prijatelju! Joj, Jesi, spasi me, molim te! Nedjeljko! Pa pomažem Priji. Joj, toliki je mrak, a ja sama nezaštićena krhka. Mogo me Vuk izistrio. Mogo te Vuk pojuriti, crvenkapica si prava. Šta kaže? Pa, šta se desilo? Joj, znaš šta se desilo? U onoj šupci gdje sam ja spavala i one silne ručkove što sam vama pravila, došla policija i istjerali me odatle i na šta kažu? Da su uhapsili Daliborčića. Znamo, vidjeli smo na dnevnik. Znate? A Branka zadnja saznaje, jel? Pa šta ćemo sad? Pa da prostiš, Prijo. Ići ćemo kući. Kući? A gdje ćemo po noći? Ovako, ne, čekajte, ja sam desetar, ja komandujem. I ćemo svi spavati, a sutra kad svane idemo kući. Lako je vama spavati, imate šatore. A gdje ću ja? Sa mnom, Prijo. Ma Čedomire! Dobro, aj ovako, ti idi sa Jelkom i babom, a ja ću ovdje malo kunjet na stolici. Ja sam rekla da treba ugovore potpišati. Joj, baba, znaš šta je? Zapću te ovdje u zemlju ko banderu i u tebe uvesti trofaznu struju. Ajde, u šatore na spasavanje, a sutra na put. Vidi ovo pčene šepa, a najbrže ide. Ne, sviraj. Polako, čika Čedo. Čekajte, bab. Baš ti hvala, srećo moja. Hoćeš tamo? Hoću. Baš ti hvala, ček. Ma šta ti je to s nogom? Kako to? Joj! Bjež mi s oči odmah. Ajde, šibaj. A nemoj to. Majko moja, mila.
kad se ja do toga ne zaustavim, mogu s motorom. Tebe ne može, vi vidiš kako povući. Dobar dan! Dobar dan. Gdje ćete da nećete možda Banja Luka ili još bolje Prijedor? Hoćete, pa bi mogla ja s vama, a? Allah, A joj, vide slatke djece. Dobre djecu tamo. Ej, gdje svi? Da nisi iz Rogolja? Naravno. A svaka Opa, ti da. čast. Oko moje. Da. Vide kurveštine. Ustopala sebi auto, a nas ko jebe. Šta je drugo i očekivala od nje? Znaš ti da ona misli sam na svoj strin. Čekajte ljudi, stante, ovako više ne mere. Ne mere. Trebamo imati neki plan u vražju mate. Ovako ćemo. Jedan od nas da stopa, ostali se sakriju tamo u živicu. I kad on nekog zaustavi, mi samo svi utrčimo. Tako. Upravo si. Komšo, ti stopiraj, a mi ćemo u živcu. Čekaj, ne mere tako. Pa bolje je da žensko stopira, prije će staniti žensko nego muško, jel? Pa jest, pravo. Upravo je Mrva. Ajde neka ženska stopira. Evo ja ću. A vi ajte u živicu pa dok ja stopiram. Ti, baba, moraš ustaviti hitnu pomoć, mrtvačka kola ili po... Policiju! Popa, kakva ti, ne mere. Dobro, de. Čekajte, imam ja bolji prijedlog. Ajde. Da se mi svi sakrijemo u živicu, a neko od žena da stopira. I kad stane, mi svi... Komšija Neđo, ovog malog moraš prepraviti pod hitno. De, Čedo, neka te. De, sine. Čut malo ljubite majka, slušaj. Čedo, da. Gledaj. Od svih nas svako, evo, Jelka je najmlađa, najljepša. Ja mislim da će njoj najprije neko stati. Jes, treba Jelka, ona je najbolja. Ne mere, ljudi, ne zna moja Jelka stopati. Ma šta ne znam, viš da moram. Znaš ti, držat ovu torbu, prosto je. Izađem, ispružim prst i to ti je to. Šta se trpaš, koga će u gujicu? Ajde, stopaj kad znaš. Evo ti ovo. Jelo, slušaj. Samo ustopaj kaki veliki auto, da moramo, brate, svi stati. Ne. Bolje je neki šleper, veliki kamion. Jelka, najbolje je FAP šticar, da ima ono ko za balvane da možemo mi natovariti. U živcu! Ajmo! Tata, reci mu! Ajde, vi naručite, šta ćete? Jelka! Spusti suknju! Prepašće se čovjek kad vidi. Mislit će Zino Vuk. Ma de, šuti, nemoj mi smetati sad. Tajo, Janje zvono, Tajo. Spavaj, sine. Dobar dan. Zdravo, Snajka. Izvinite, ako može, daćete možda do Banja Luke ili do Prijedora? Hoću. Do Banja Luke i do Prijedora. Hoćete da me povezete? Ajde, upadaj. Evo. Ajde. Ej, čekaj, ko su ovi? Ko je ovo? Ma da ti kažem, neka sirotinja, ne znam, nija. Kakva sirotinja? Ma sirotinja neka i oni moraju do Prijedora, pa rekao da ih povezeš. Ma greota dostanu tu na putu, na suncu, baš. Aj jebi, aj nek se penju. Ajde. Pa čekaj, gdje ćeš ti? Ode i ja s njima u prikolicu. Ti sa mnom u kabinu. Neka, dobro je meni i u prikolici. U kabinu, odi. Jelka! Šta je? Pa rekao je Jelka. Prikolca. Dobro. Ti kabina. Ko mora. Ajde, Snajka. Jelka. Dobar dan.
Pa šta ćeš pod prozorom? Ja, pa ne, men Milka rekla da ima ovdje bosioka ima, kaže. Znaš, meni treba bosiok. Pa je tako ja dam neki pelcer 2 da uberem se. Jesi ti dobra? Dijete? Jesam dobra. A ti kako si? Super. Super? Pa ne izgledaš baš super, sva umotana i jadna. Malo se poskliznula, ništa. Nešto, ajde, zdravo, ja ću doći kad Milka dođe za taj bosiok. Aj, zdravo. Doviđenja. Vidio sam, a što ti? Mama, ja sam, ko bi drugi bio? Ama pobogu, ženo, što bi s tobom? Šta ti je s nogom? Što si tako umotana? Šta mi je? Od špioniranja zbog tebe. Šta pričaš? Pričat ću ti poslije, znaš šta? Ovo što sam ja preživjela, to se parama ne da platiti. Pa parama svakako neću platiti. Kako nećeš? Lijepo, para nema. Kako nema? Pa da prostiš, zeznuli s nas. Ovi što smo mi radili za njih, sve policija pohapsila. Nismo ni znali da radimo za mafiju. Zeznuli nas za dnevnice, znači para nema. Pričat ću ti. A znaš šta, ako neš parama, plaćeš kako zna, imaš ti pilića. Dobro, ajde, vidio sam, ajde, pričat ćemo. Žurim kući, svi će svrateno kod mene na kavu. Sve ću pričat na tenane. Ajde, zdravo. Ma, vidiš sama moja glupača. Šta ti ovo trebalo? Ajoj. Gdje ste, narode? Jeste vi to stigli? Joj, vidi ove sad. Jest, prije, eto i mi smo nekako stigli. A jel? A kako ćete me onako ostaviti? Kaskam iza vas, sve dahćem, nećete malo da me sačekate. Sreća pa ustopa onog čovjeka. Pošten, dobar čovjek. Jesi vidjela kako ima dvoje lijepe djece, Vidjeli smo sve kako je bilo, ne moraš pričati. Jesmo. Ajde mi popijemo po jedno za pokoj para i za zdravlje duše. Aj. Ajoj. Aj, živi. Evo, čedo. Ništa nam drugo i ne preostaje nego da se dobro napijemo. Vala, ljudi, nasjedošmo i to pošteno. Ko bi rekao za onog Dalibora da je naki mafijaš? Na prvi pogled izgleda fino vaspitano dijete. Ko bi rekao? Na prvi pogled nevinašce, a posle živo zlo. A jesmo ispali budale. Ja sam iznenađena. Gotovo je sad. Gotovo je. Nije gotovo. Kako nije? Ne baljezgaj baba da šta je nego je gotovo. Kažem da nije gotovo. Treba potpisati ugovore i tužiti mafiju. Kakav ugovor? Šta ti vrijedi ugovor, možeš u njega duvan zamotati, gotovo. Da. Danca je tu dijelom u pravu. Mi da smo potpisali neki ugovor ili neki papir, imali bi čim ganjati sudski. Ovako sad nemamo. Ja sam nešto donijela. Šta si ti Evo ugovori. Stani! Da niste pipnuli ni 1 euro. Ovo sam ja donijela, otuda nisam ni znala šta nosim.
sad ćemo mi tu da se namirimo. Vidi. Mile sine. Da? Ja u tebe imam najveće povjerenje. Ajde ti prebroj ovo i podijeli jednako svijema. Hoću. Ja ću ti pomoći. A ti, zete, evo ti 200 eura. Za 2 sata hoću ovdje da vidim pečenje, mušku uživo i pletu rakije. Jel jasno? Jasno, baba. 1, 2, Usebi 3. Neđeljko! Kako me zapalo? Joj, tata, šta? Ljudi, da mi je neko rekao da ću poljubiti taštu, ja mu rekao da je lud, dibidus. Ljubi! Zete, nikad ne reci nikad. Stani! Sao? Ti! Ljudi! Dobro jutro komšija, kako ćemo ti i ja, s dobre strane natenane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija. Šta se iza plota krije, to je žena mog komšije. Uvijek nosi suknju kratku, komšo ima ženu slatku, komšo ima ženu slatku. Dobro jutro komšija, kako ćemo ti i ja, s dobre strane natenane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija. Dobro jutro komšija, kako ćemo ti i ja, s dobre strane natenane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija. Nema slave ni veselja, ni ljepših ni boljih želja, da komši živi krava, bit će mlijeka zabadava, bit će mlijeka zabadava. Dobro jutro komšija, kako ćemo ti i ja, s dobre strane natenane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija. Dobro jutro komšija, kako ćemo ti i ja, s dobre strane natenane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija. Dobro jutro komšija.